Živela vojska Srbije! Živa! Živela Srbija! Živa! Osjećaj je jako lep nakon spašavanja, kada možete, kada se nađete u takvoj situaciji da pomognete bilo kojoj osobi, a ponajviše tako jednoj maloletnoj devojčici, tako da se osjećam jako ponosno i lepo. Da li ste stupili u kontakt sa njenim roditeljima? Kako Naravno, stupio sam u kontakt nakon tog incidenta koji se dogodio, otišao u posetu devojčice, tako da sam uspostavio video se sa njom, sa roditeljima, tako da se ona oporavlja prema nekim informacijama, tako da se nadam se da će biti dobro. Pravi primer kako u stvari treba da odreaguje i čovek i pripadnik Vojske Srbije. Naravno, svakako ovako treba da reaguje i svaki građanin, a samim tim svi mi pripadnici Vojske Srbije u tim situacijama obučeni smo tako, vaspitavani smo tako od svojih starešina i nosimo se vojničkim kodeksom časti, čije osnovne vrednosti su, da kažem, vernost otadžbini, posvećenost profesiji, odanost, solidarnost sa drugima i jedno poštovanje, tako da nam je to i posao, tako da sa tim uvijek ćemo biti tu za svoje građane. Ja kao pripadnik svoje jedinice i kao pripadnik Vojske Srbije verujem da bi svi moji kolege i svi pripadnici Vojske Srbije to uradili, jer su za to obučeni i znaju kako da se ponašaju u tim kritičnim situacijama, jer tako se svi vojnici ponašaju kroz različite obuke koje imamo, kurseve, da reagujemo mirno, stabilno i pribrano u tako kritičnim situacijama. Desetar Potić je pokazao zašto se Vojska Srbije tako visoko ceni među našim građanima, zašto se toliko voli, zašto se toliko poklanja pažnja i poverenje. I u najtežim i najgorim vremenima uvek ste znali da tamo gde je vojska, tamo je red, tamo je zakon, tamo je pomoć, tamo je solidarnost i tamo je čovečnost. Sedar Potić je pokazao da su svi pripadnici Vojske Srbije na prvom mestu ljudi koji će uvek pomoći drugome i koji će uvek razumeti tuđu nevolju i nikada neće razmišljati o svojoj dobrobiti ili svom životu ako treba da sačuvaju tuđi život, ako treba da pomognu drugom ljudskom biću. Vojska Srbije se zato poštuje, voli i ceni i pripadnici Vojske Srbije se ne razlikuju od drugih samo po tome što nose uniformu ili što su obučeni, već po tome što su bezuslovno humani i što će uvek na prvom mestu pomoći drugom čoveku, a tek onda misliti o sebi. Mi smo naravno ponosni na ovakve vojnike, ali važnije od toga, na njih je ponosna čitava Srbija i Ministarstvo odbrane će se uvek truditi da ovakve primere istakne, da ih nagradi i da zajedno sa Generalštabom vodi računa da Srbija zna kakvu vojsku ima.